nije bila, bili smo kod jednog druga. Na Savama, ali baš pod mostovima. Šta ti znači kada kažeš ovaj atelje, ali te to asocira na umetnost ili na neke druge stvari? Atelje, svaki atelje me sad posjeća na moj atelje, u stvari ne moj, nego korišćenja ateljeja jednog mog drugara, Dušana, zvani Van Gogh, beogradski Van Gogh. Dulinjo. Dulinjo, čuveni, on svakom čast, enoga na dijalogu, svaki dan crta. A reci mi, zašto ste koristili taj? On je imao poverenje u mene i najveće poverenje je bilo za njega da dovedem neku dobru novu trebu. A čekaj, li on učestvuje u svemu poslu? Pa jedna je bila zanimljiva situacija, došla je neka devojka iz predgrađa. I onda ona je valjda bila slobodna i žena, seksa i sve, i nađem ja, izbarim na železnjaku, železničkoj stanici i pođemo da ćemo na njegovo atelje. A taj atelje na Slaviji je bio atelje Maršalatovog muzeja. Pravo mesto za one stvari. Pa valjda i oni to rade nekad, ne znam, sigurno su radili, ne može bez toga niko. I onda tu su bili kipovi, Dulinjo i Vajo i sve crto i sve. I onda ona devojka, odjednom, ja upalim malo one svećice da bude ambijent super. I dođe, počnemo igru. Prvo dvoje? Dvoje, ali ja kažem, rekao, šta bi ti sad uradila da te neko od ovih kipova, na primjer, sad... Da se i on pridruži. Da ti se pridruži. Ma, kaže, to bi mi bilo doživljeno. I sad, moji drugari su svi stajali iz nekog od tih kipova. Bilo ih je četvora. A ona ih ne vidi, jel? Ona ih ne vidi, jer je bio ambijent mrak tamo, ovde, ovde, svetlo je bio ambijent. I oni, jedan Dulinjo i ovi drugi se pojaviše. Iza kipa. I ona padne u nesu skoro. Pa rekao, nema se sese. Samo se opusti i pomisli da te Zevs ovog puta sad tuca. A dobro, sad mi kaži, pošto da ne pričamo detalje, pristala. Pa rekla je prvo, tako sam nije mogla da izbjegne, da ti mi je polina vas. Dobro, evo ovako, kad si otišao u Švedsku, prvi susret sa Švedžankama, prvo pođeš odavde i kreneš s tim da su to slobodne žene. Je li to baš tako? Vrlo slobodne. A da kreneš i sa... Nisam ja to znao. A kreneš sa pričom da su vrele. Je li to opet tako? Zagreješ je, bare momentalno. Zagreješ je momentalno, jako je hladno. A da li ona? Ona ostane hladna... I ona ne, njih je teško zagrijati baš da ona ima toliku žestoku vrlinu seksa i to sve. Ne, oni znači samo maltene... Odrade posao. Dobro. E sad ovako, interesantno je kako si ti u jednom periodu živeo od nečega što bi se reklo, pa ne znam da li je to, nije posao makro, naravno to je ružno reći, ali si radio jednom s gospođom koja je radila masažu pa i šira, tako. Radi sa njom u salonu. Šta si ti bio tamo? Ja sam na jednog dana, lepog dana, na bazenu, sunčao se jer volim sunce, to je san u mom životu i jedan od sanova isto. I onda dođu dve devojke, šveđanke, sestre i kaže, brale, kaže, ajde ako hoćeš da radiš kod nas. Mi smo te merkali celo prepodne. Kaže, odgovaraš na to preko šta? Ne, dođi, kaže, na ovu adresu, pitaj me koliko imaš lovu sada da radiš. Ja sam radio u restoranu, ništa mi šta je to lova, da preživeš. Oni mi dariše neku cenu, pao sam u nesvest. Kaže, samo dođi na adresu. Dođem ja tamo, bio je jedan iznajmljen dvosoban stan, njih dve su bile sestre, super sestre. I onda ona kaže, počet ćemo sa, to je ušlo u švedsku istoriju, sa poziranjem, što znači objavi se oglas u novinama. Dobro. Imam to i... Ima to dokaze tih novina i sve. I kaže, masaža na taj i taj telefon. To je bila čista masaža. I onda se jave ovi učesnici. Sanje koje ne mogu da naprave kontakt sa ženama normalno. Da, mogu, ali sigurno nisu to bili obični ljudi. To su bili advokati, to su bili visoki ljudi. Znači, viđenje gospoda. Da, viđenje gospoda. Ali sa moje je bilo da ja sedim u kuhinji i da... Čuvam ako im se nešto desi, jer su stvarno prvi put počele, uplašene. A to šta su one to radili? Prvo su se skidale i pokazivali svoje telo, svakako gospodi koje su... Oni samo gledaju, jel? U početku su samo gledali, ja to nisam verovao, ali sam, mislim, posle sam... Nisam malo virio? Nisam virio, ali posle sam učestvovao u takvim stvarima. Kako? I onda su se malo po malo, onda je počela konkurencija,
nisu mogli da prežive na jedan način, nego su da morali da daju sve više i više od sebe. Dokle je došlo to sve više i više? Pa sve više i više je došlo da je Švedska bila jedna od, Boga mi, najpoznatijih seksualnih tih slika, pokazivanja. A da li je bilo i kontakta direktno do onog? Čim su počeli ti kontakti, ja sam zbrisao. To je kao javna kuća onda postala? Postale su tajne javne kuće, jer ljudi su dolazili, niko nije mogao da uđe, on si bio sam tamo, sam ovamo, nisi imao dokaze. Ali dobra je lova bila. Moje je to bilo da oni pretisnu na dugmence i ja iz kuhinje odmah izletim onako. Namrgodiš se. Robu sam, namrgodim se. Ali nije se dešavalo. Dobro, jesi imao ikakav problema nekada? Jesi morao nekoga da izbaciš? Jednom se desio jedan onako, stvarno se nije mu devojka tela ništa da da, ali on je stvarno mislio, ma kako da ću ti ovu lovu da. Ali ako neko ne funkcioniše, ne gotivi, nema veze lova. I onda je ona... Taster samo, ja uletim. A šta su te žene bile inače, su udate? Jedna od njih je bila udata i imala je čak 4 dece. Ali šta ćete? Dobro, čuo sam da si bi iznajmljen jednom, da gospodin Virih od ključevnice ti da budeš njegovom ženom. Je to istina? Jednog dana dođe jedna od njih i kaže, jao, kaže, imam ovaj jednu želju od jednog mušterija. Reko, šta je? Kaže, pitao me jedan, kaže, da li mogu da nađem partnera i da dođemo kod njega u vilu, kući, tamo u aristokratskom delu Štokholma i on će nas primiti tamo sve to i da mi vodimo seks pred njom. Rekao, što da ne, brate, ako ti prestaješ to jedan, pristaješ i ovdje smo mi dole, dočeka nas njegova mlada žena, pa imala sigurno možda 20. godina, tipična Šveđanka. Plava, lepa, to se kaže lepa, plava, finog izgleda i ništa, ona je sve nas smestila u sobu i sve. I gospodin je, njen muž, gledao kroz klečonicu kako smo mi vodili seks, njegova ta žena i ja. I bilo je super. Odradili smo... posao da je on rekao, kaže, dobro, došli i sljedeći put. Jesi došao ti sljedeći? Na što sam mu ja odgovorio, hvala vam gospodine, ali ja stvari se ovakve ne ponavljaju u originalu nikad više. Ali to je bio i kraj, više sam, jer počelo je da bude ono, a to mi je ni mi odgovaralo uopšte. Cvetan Slepcev, glas Bisera, da napravim pauzu, Cvetan. Cvetan Slepcev, glas Bisera. Posao na televiziji, prvo kao tonac, pa snimatelj, omogućava putovanja po svetu. Onome ko voli žena omogućava da dođe u kontakt sa ženama u svim krajima sveta. Pošto takva je emisija večeras, neće nam ljudi zameriti, malo bih govorio o nekim specifičnostima. Kako izgleda otići gde su kosovke žene? Je li to opet ono što čovjek misli gleda filmove ili je nešto drugo? Taj posao ti dozvoljava, ima šanse da proputuješ, na primjer, jedan fini način, način sna, na primjer. I onda, nisam ja taj posao dobio zbog ovih lepih očiju ili izgleda ili ružnih, nema veze, nego tu je, mislim, znao si da radi. Znao si, iskosio si i nema zime. Otići na jedan drugi kontinent, to je sasvim fantastično. Neopisivo, prosto neopisivo. U to vreme, na primjer, pre 30-25 godina to je bilo... Mogu veoma konkretno da pitam? Kako da ne? Masaža Švedska, masaža tamo. Kako to izgleda? Razlika. Razlika. U čemu? Ne. U onima ko masiraju, je li? Svakako ko masiraju. To nema upoređenja ni slučajno. Dobro, recimo Hong Kong ili tamo, kako to već je, Tajland i kako se zove. Gejše u Tokiju. Dobro. Te to nema nigde. Imao sam jednu gejšu tamo u Tokiju, našao sam devojku na... Kako zove? Kako je se... Dobro, na veze, idemo. Dobro, setit ću se ja imena. I upoznali smo se tako i onda mi ona preporučila, došla iz unutrašnjosti Japana i baš hoće da radi samostalno kao gejša. Dobro. Yuoko se zove, Yoko. Dobro. I onda ja joj rekao, ja sam taj došao, datle, rekao, ali mi je bio uvijek sam da idem kod gejše. Svi drugari su otišli tamo, rekao, ajde, nije to moj stil, ne po tim klubovima, rekao, meni je najjednostavnije i najbolje, rekao, kad se sam upoznam i na fin prirodan način.
I onda je rekla, nema problema, kaže, sve ćemo da uradimo šta god. Kako da je Beograđanka, nema problema, no problem. Znala je, zna na engleski. Dobro. Tako je da je bilo, nema problema, u stvari to je ona htela da radi kao profesionalka, ali na moju sreću, na njenu nesreću, ja sam joj bio prvi mušterija. Ne znamo da li ste, ali ta tajanstvena gejša me je obučila puno oko tih ženskih stvari i odnosi sa ženama i sve. Od nje sam... Da li pričam ili samo onim što radi? Celo vreme je samo ćutala. I samo je svoje deo posla obavljala onako... A šta to znači svoje deo posla? Pa svoj deo posla... Da li je to samo seks, goli ili nešto što prethodi tome? Totalno ne. Geša mislim da znači devojka što radi sve. Ja možda nije tako, ali ja sam shvatio tako. Ne, mi smo fino lepo ušli u hotel, ona je lepo došla, piće svakako, malo razgovora i nisam smio da je dodirnem, ni ona mene. Prvo što je uradila, utvorila je kupatilo, ona kao japanska kupatila u to vreme, ja sam... Mirišljave kuke. No, nisam mirišljave kuke, nego si gledao, nisi znao što da radiš sa onim svim fazonima, kako se voda pušta, otvara, gde se pretiska. I onda, ali ona je sve to uradila, napunila kadu, napenila sve i totalno me kao novorođenče okupala. Sve, svaki deo tela. Svaki deo tela. Reku, sad je gotovo isprazni, ona ovde kaže, izađi, opere kadu i ponovo je napuni. Još jedno mislim, tako isto. A tu nema seksa u kadi, nema. Kako da nema? Pa, a kako čovjek postaje i drugi pupate, opet postaje i drugi... Ali ne, to je samo prva procedura. Pa nije ništa bilo u kadi, samo kupanje. A, dobro, ja sam se uplašio da... Ne, pa ne, nisam ja. Ne, ne, ona me... I koliko traje, recimo, to sve, ta jedna noć sa njom? Pa jedna noć i jedna noć. Traje. Ne mislim samo na spavanje. Efektivna, efektivna noć. U stvari, ona mi je odala tajnu i koju sam ja rado prihvatio kako se žene i na koji način zadovoljavaju. Imao sam nekoliko žena, nema problema, ali nisam se čudio posle toga da sam se pratio njene tajne, stvari tačno kako mi ona pokazila. Nećemo da otkrijemo ovima koje gledaju, neki sami otkriju, to je najslađe život. Neka čitaju knjigu. Dobro. Ali i onda mi je, pa Boga mi, posle svake žene, na neki način sam imao još bliži kontakt. Dok normalno šta uradiš, ono stvari doviđenja. Ali me naučila i ja sam se iskovao na taj način da sam pratio svaki njeni delić. I to se žena mi sviđala. Dobro, bilo sve joj naravno na kraju? Sajim svakako. Dobro, interesantno, imao si, čitajući knjigu, došao sam do jedne neverovatne priče. Ženi muslimanki, ti znaš na koji deo mislim. Kako li ne, Nisam znao za taj običaj Singapura, nisam znao da tamo devojčicama zašivaju polni organ da ne bi mogle da imaju odnos. Ostavi se samo deo za mokrenje, tako? Ne zašive. E sad mi objasni, kako to izgleda susret sa takvom ženom, njena želja i muškarac koji se njoj sviđa? Želja Azijatkinje je uvijek bila da eto tako nađu nekog najviše Evropljanine. Mislim, svi iz Evrope smo kakvi najpopularniji ljudi sveta kod njih. Da ih izvučete iz bede, stvari. Svaka računa da ode s njim, pretpostavljam. Ne, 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 ova devojka je bila, mislim, stvarno imućna. Imućna je bila i nije njoj bilo do toga. Ali eto, tako, imala je dve druge, ona i jedna drugarica sedeli su i ja sam se s njima upoznao u fojeu i sve i nije bilo problema. Postoje i fotografije njene? Da, Saleha se zvala, mislim, tako predavna devojčica. I imala je dečka i sve, ali nisu se, oni se nikad skoro nisu ni poljubili sve, jer kak i to je tako... Pa zar je porodica ne prati da vidi da otkud sad ona... Pa dobro, ona je bila samostalna jer je radila, imala je svoje vreme, imala je sve, ali mislim, tamo je demokratija, nema tu, neko nikog ne prati, ali oni su po tim njihovim... Pa lepa demokratija, ušiti dete, mislim.